da bi se kredibilna politika proširenja zadržala, mislim da je pred nama puno posla, ali je puno posla i pred Evropskom unijom, da osnaži sebe, da reformiše svoje politike, da nađe i počne da govori jednim glasom o svojim zajedničkim politikama. Mi verujemo da su prošlomesečni, u stvari, pa da, već je prošlo skoro dve nedelje, izbori u Evropskom parlamentu pokazali da ipak proevropska, čini mi se, većina će postojati, da su građani zemalja članica Evropske unije ipak pokazali da je Evropska unija jedan modus na koji oni žele kao platformu za suočavanje sa novim izazovima. Isto onako kao što su osnivači Evropske unije želeli da Evropska unija bude model za rešavanje tadašnjih izazova. I mislim da je to podstrek i nama, a mislim da je naša posvećenost na evropskom putu i neodustajanje od evropskih integracija, naprotiv, davanje impulsa ubrzanju reformskom procesu u predstojećem periodu, impulsi za Evropsku uniju da razume da je zaista još uvek dakle, model koji ima integrativnu moć, dakle, koji ima moć da prenese ono što jeste mir, bezbednost, prosperitet kao temeljne svoje vrednosti i na druge, a da mi zaista posvećeno ćemo raditi na tome u narednim godinama, očekujući kredibilan odgovor. U tom smislu ćemo i ovaj izveštaj, kažem opet, detaljno analizirati i sve preporuke koje smatramo da su zaista i opravdane u nekim segmentima, nastojati da implementiramo, a naravno uvek ćemo davati i naše komentare i argumente sa onim što mislimo da nije dovoljno uvaženo ili da nije obuhvaćeno ili na pogrešan način interpretirano. I to niko ne treba da shvata i mislim da smo o tome sasvim na jedan otvoren i dinamičan način sa predstavnicima svih ambasada u Beogradu razgovarali. To niko ne treba da shvata kao neku negativnu reakciju sa Srbije koja zbog toga odustaje od evropskog puta, već jednog normalnog partnerskog otvorenog odnosa u kojem se pokazujemo da smo i u budućnosti spremni da razgovaramo i kad nam se nešto ne sviđa, ali da na kraju odluka bude zajednička, partnerska, a to je svakako ubrzanje reformi i nastavak evropskih integracija Srbije.